Tradicionalno i ovog leta se odvija manifestacija Leto na trgu galerije. Sadržaj koji se odnosi na raznovrsnost svetske i kulturne baštine novosađanima će biti na raspolaganju potpuno besplatno. Biće samo odloženo, da kažemo, gledanje u tom smislu, tako da će posetioci moći da pogledaju ovu putopisnu priču, iako znamo da to nikad nije isto i da ambijent i atmosfera našeg vrta je ono što privlači posetioce, ali eto, pokušat ćemo i na ovaj način da što bolje možemo prenesemo utiske. Filmske projekcije, kvizovi, predstave, putopisne reportaže su samo deo onoga što Galerija Matice Srpske nudi ovog leta. Kako su se građani uželeli kulturnih dešavanja, tako je potražnja velika. Međutim, zbog celokupne situacije sa koronavirusom, ograničenje broja posetilaca ipak postoji. Prijave treba da se jave na telefon u spomen zbirku Pavla Beljanskog, dakle da zakažu praktično da dođu i da budu jedni od tih 10 posetilaca, tako da eto, molimo samo publiku da se prijave na spomen zbirku Pavla Beljanskog. Ovogodišnja manifestacija realizuje se u okviru platforme Tvrđava mira, četvrte programske platforme projekta Novi Sad, Evropska prestonica kulture.